na naše međusobne odnose, ne samo u medijskoj sferi, nego i u sferi realnosti. Da li se ponovo, ajde kažemo, na neki način pumpaju stari procesi, da li se ponovo oživljava nešto što smo gledali davnih godina, ili je to jednostavno sve vreme naša realnost koja se malo potisne pa ponovo ispliva. Imali smo priču i o Blajburgu, imali smo priču i o Republici Srpskoj, mitinzima, imamo priču o Makedoniji, Crnoj Gori, ulasku u NATO, Kosovo, sve na stolu. Predstavljam goste, Zoran Ostojić, novinar. Dobro večer, gospodine Ostojiću. Dobro večer. Željko Cvijanović, glavni urednik Novog Standarda, portala Novi Standard. Dobro večer, gospodine Cvijanoviću. Dobro večer. Kolega Idro Seferi, novinar. Dobro večer. Dobro večer. Hvala vam što ste odazvali pozivu. Evo, možda je neka od ključnih vesti u ovom danu, nešto što smo gledali prethodnih, jel tako, meseci, proteste u Crnoj Gori, mitinzi, mnogi su govorili pobuna protiv ulaska u NATO pakt. Danas vidimo, evo, definitivno i taj, eto, deo priče se nekako privodi kraju. Mislim da bi mogli da pogledamo prilog, vidjeli smo dešavanje u Skupštini Crne Gore i ostalo. Pogledajmo taj prilog pa ćemo nastaviti razgovor. Potpisivanjem protokola Crna Gora danas ima status posmatrača u NATO. Članstvo u alijansi, po mišljenju crnogorskog premijera, uticaće na jačanje stabilnosti i bezbednosti, pre svega u regionu. Naši susjedi dobit će još jednog prijatelja u alijansi, a NATO uvjerenog promotera svojih vrijednosti na istorijski zapuštenom prostoru Zapadnog Balkana. Za Crnu Goru potpisivanje protokola o pristupanju alijansi ima i posebnu simboliku jer se poklapa sa proslavom desetogodišnjice obnove nezavisnosti. Vjerujem da je upravo ovaj događaj ubjedljiva potvrda da je Crna Gora prije 10 godina dobro odlučila, da je odabrala dobar smjer svog društvenog razvoja. I u NATO savezu ocenjuju da je potpisivanje protokola važan korak koji dolazi u istorijskom trenutku. Crna Gora je svojim radom doprinela alijansi, ali i evropskim integracijama, ohrabrila je regionalnu saradnju i realizovala je strateške reforme. Danas potpisujemo pristupni protokol i priznajemo taj napredak. Svi ćemo pomoći Crnoj Gori da očuva suverenitet i nezavisnost, a Crna Gora će moći da oblikuje NATO politiku. To će biti početak novog poglavlja u crnogorskoj istoriji. I Severnoatlantske alijanse poručuju i da će nastaviti da budu fokusirani na Zapadni Balkan, jer je taj region veoma važan za NATO. Marina Cenić, televizija Pink. Evo, vidjeli smo, čuli smo za početak. Mnoge kažu da je to, on zagovornici, ajde kažemo, euroatlantskih integracija u Srbiji, iako je to atlantske skoro nestalo, ostalo samo eurointegracija, da je ovo put Srbije, jel tako, oni koji su je tako protiv tog NATO pakta, koji su za neku drugu vrstu integracija, ajde kažemo za neki drugi pogled na ovaj prostor, kažu da je ovo, jel tako, okruživanje Srbije i da eto taj ulazak Crne Gore jeste poruka da drugo oko u glavi, kad ide drugo oko u glavi, morate i vi tim pravcem. Evo, gospodin Osić. Pa dobro, sad... To su te dve dileme, odavno, ta dva pola koja... 10 godina Crna Gora nije drugo oko u glavi, to ona je obnovila svoju državnost. Pre nje su sa Zapadnog Balkana u NATO primljene Albanija i Hrvatska. Crna Gora kasnije trebala je da bude primljena zajedno sa njima, ali u svakom slučaju jeste to nesumnjivo faktor stabilnosti, članstvo Crne Gore u NATO-u, zato što poznato je da NATO zemlje međusobno ne ratuju. Ja mislim zaista kada sve zemlje Zapadnog Balkana uđu u NATO, da će to biti ne samo jedan trajni mir, da svaka generacija nema ovde svoj rat, jer na kraju krajeva, evo pogledajmo primjer Grčke i Turske, da nisu u NATO od 50. godine, 5 puta bi do sad ratovale. S druge strane, članstvo u NATO ipak znači jednu stabilnost da neće zavisiti od izbora do izbora kuda će zemlja da se opredeljuje, što je važno za direktne strane investicije bez kojih ekonomskog napretka na ovim prostorima nema, a bez tog ekonomskog napretka nema ostajanja mladih ljudi u svojim zemljama. Dakle, bez te velike stabilizacije ovog prostora, mislim da je sudbina vrlo neizvesna. No, ne znači da je sljedeća Srbija. Mislim da je mnogo važnije da Makedonija uđe u NATO. Tu se čudne stvari odigravaju, ajde, i zbog imena, i zbog ovog, i zbog onoga. Zato što je ona ipak središnja zemlja Balkanskog poluostrva i do sada je svako ko je hteo da izazove nestabilnost na ovim prostorima, u suštini pokušavao to da uradi preko Makedonije. Nije džabe, je prvi njihov predsjednik ostao bez pola glave u atentatu 1995. u Skoplju, drugi
misterioznim, pod misterioznim okolnostima poginuo. Nije besmisleno to što je svojevremeno Milošević predlagao Grcima nekakvu konfederaciju koja je nesumnjivo podrazumevala podelu Makedonije. Dakle, mislim da je sledeći korak članstvo Makedonije u NATO-u, a posle toga Srbija svakako neće imati izbora i mislim da će tada ova politika takozvane neutralnosti vojne morati da udari u zid, da dođe do svog kraja, jer na dugi rok ona nije svakako održiva. I zašto bi sad bila priča o Crna Gora u NATO kad su Rumunija, Bugarska, Mađarska, sve susedi Srbije, komšije, takođe u NATO. To je bilo pravi dilema oko prijema, oko ulaska Bugarske, Rumunije, Europsku uniju. Ajde da kažem, mnogi nisu postigli ključne standarde i ključne, ajde kažemo, priče. Nisu za... Pričamo o NATO, ne o Europsku uniju. Kada pogledamo sada, ajde kažemo, ovaj deo priče, da li NATO isključivo garantuje bezbednost ili ne, to je druga priča. Koliko država volja neutralnost, to je, ajde kažemo, jedan deo priče. Treći deo priče jeste da ni Evropa nije jedinstvena po pitanju, ajde kažemo, sankcija Rusiji. Vidimo i Italija i neke druge zemlje dovode to u pitanje. Pokušavaju da izađu iz tog kruga, imamo podeli u Nemačkoj vladajućoj čak stranci oko toga. E sad, gospodin Cvijanović, kad pogledamo tu podelu moći na Balkanu između Rusije, NATO pakta, Evropske unije i ostalih, tursku krizu, migrantsku krizu i tu Siriju i sve to što je na stolu, da li je to isključivi okvir bezbednosti ili je vojna neutralnost nemoguća u trenutku ili, ajde kažemo, iscrpljuje svoje postojanje? Pa, nažalost, ja ne vidim tu na Balkanu podelu moći. Podela moći bi značila jedan završetak jednog procesa koji bi ipak bio stabilan jer bi moć bila podeljena. Ja mislim da ovde postoji jedno veliko takmičenje za uticaj na Balkanu i da je to takmičenje u stvari glavni izazivač destabilizacije na ovim prostorima. NATO teško možemo gledati kao faktora stabilnosti na ovom prostoru, ne samo zbog toga što je ovaj prostor bio bombardovan, nego zbog toga što mesto Srbije u NATO svetu je takvo da ono mora da bude na neki način još slabiji faktor da bi ušla u stabilizacioni proces onako kako ga vide planeri. Da bi bila prihvatljiva, mislite? Tako je. Sa druge strane, ako se približavamo NATO-u i ako ulazimo u NATO, moramo da znamo jednu veoma važnu stvar, da je to u ovom trenutku jedan vojni savez koji se priprema za veoma, veoma ozbiljne ratove koji se, moglo bi se čak reći, priprema za svetski rat. Ja bih čak rekao u nekom neposrednom značenju zašto je ovako destabilizowana Makedonija, zašto je destabilizowana Bosna, zašto se to isto pokušava u Srbiji. Mislim da NATO sile zapravo čiste front u svojoj pozadini. Kao komandant neke vojske koji uzima u obzir da će moći... Da nema čepove, da nema čepove i za svoje linije fronta, jel? Da će moći da se suoči sa nekim na svojoj istočnoj granici, naravno da onda svoju pozadinu čisti. I ja zbog toga u ovom momentu nikako NATO ne mogu ovde da vidim kao faktora stabilnosti i čak se bojim da, recimo, Makedonija koja je u toj evoluciji izazivanja nestabilnosti došla do kraja, šta mi vidimo tamo? Vidimo da su, pre svega, Sjedinjene Američke Države rekle ponovo nema izbora. Ako ponovo nema izbora, ako mi ne izlazimo kroz izbore iz političke krize, kako onda izlazimo? Ako ne izlazimo demokratskim putem, kojim onda putem izlazimo? I bojim se da je u Makedoniji stanje jednog usijanja veoma, veoma blizu. A onda, neko vreme posle toga, vidimo u Republici Srpskoj kako opozicija doslovno prepisuje zahteve iz Makedonije. A to su... Opozicija iz Makedonije, mislite? To... Tako je. Zahteve opozicije iz Makedonije koji su uslišeni i uslišavanje tih uslova dovelo je do potpune blokade političkog procesa u Makedoniji. Ali kad kažete opozicija iz Republike Srpske, mnogi kažu oni jesu opozicija u Republici Srpske, ali su vlast u Sarajevu, tako, u federalnim organima. Sad, više ne znamo ko
Ja tako, Dodik možda može da organizuje protiv njih proteste u Sarajevu, ali tako kao opozicija u centralnoj vlasti, ali tako? To bi, ajde, bila možda zanimljiva situacija. Šalim se, naravno, ali eto da... Formalno je tako. Naravno, ta vlast u centralnoj državi napravljena je pod ozbiljnim uticajem stranaca koji su oni imali za razliku od Republike Srpske, gde nisu mogli na takav način da formiraju vlast. Jer oni su manje više formirali vlast tamo sa istim rezultatima, ali su imali bošnjačke stranke sa kojima su to uspeli da urade. Tako da cela ta dihotomija zapravo je novi okidaš nestabilnosti u Republici Srpskoj. I problem je što ovi mitinzi su srećom prošli bez incidenata, ali kada gledamo politički proces, on ne ide u mirnu luku, on ide u dalju eskalaciju i to je najveći problem. Dakle, u svim delovima Balkana ne vidimo proces smirivanja, čak i u Crnoj Gori. Ni Crna Gora nije prešla svoj onaj vrh preko koga bi morala da pređe da bi išla u stabilno stanje. Ali Crna Gora je još najstabilnija u Srbiju, gde je taj proces odmakao mnogo manje. Međutim, Republika Srpska i Makedonija govore da su stvari jako, jako neprijatne i da mogu biti vrlo zapaljive. Dobro, ono što jeste još izazvalo pažnju ovih dana, to o tome ćemo kasnije oko ovog biskupa Kubarice, njegovog poređenja stanja u Banja Luci i Blajburga, odnosno Republici Srpskoj i Blajburga, to je, ajde kažem, tema, možda nešto što nije za poređenje, ali evo, videli smo nestabilnost u Makedoniji, vidimo, samo vladajuća stranka se bila prijavila tako za izbore, pa vidimo na Kosovu protest Haradinaja protiv tako Tačija, pa vidimo u Crnoj Gori u parlamentu, ajde kažem, nakon mnogo godina neki galimatijas napetosti koji nije, tamo su držali do nekog dostojanstva u parlamentu, pokušavali čak da bude pristojno. Vidimo sve ovo u Hrvatskoj dešavanju oko Jasenovca, oko Blajburga i sad kad to sve sagledamo, Idrog, pratiš ovo da šalim na Balkanu, gde je tu sada, da kažemo, gde je tu ta stabilnost? Mnogo godine nakon rata, negde kao da se vrtimo u krugu, ali? Pa ne mislim da postoji neka velika nestabilnost. Ja mislim da je problem u tome što Evropska unija doživljala neki trenutak krize identiteta, jer do sada oni nisu mislili o sebe da su kao jedna jedinica država i tako dalje, ali o trenutkom izbeglica Ukrajine i sankcija protiv Rusije, oni su morali da reaguju zajedno, a to prilično izgleda sad u ovom trenutku nemoguće. A istovremeno, paralelno na Balkanu je izgubljena neka nada zbog previšeg, predugog perioda tranzicije koji se ovde dešava i doživjeli smo poslednjih par godina sve veći povratak nacionalizma i prošlosti u vlade regiona celokupno i ja mislim da je to najveći problem u odnosu na sve druge procese. Naravno, tu su interesi i velike sila koje se umešaju kao u Makedoniji, tako u Bosni, ali i drugim zemljama regiona. I kroz taj put se pokušava da se sprečavaju mnogi procesi koji su važni, jer jedini put će da bude taj put saradnje i pomirenja i evropske budućnosti zapravo celog regiona. Ali do tada ko će pasti usput, to ćemo da vidimo. Da, ono što jeste izazvalo pažnju, to je prijem, na primjer, Kosovo, UEFA, FIFA, i to su sad, ajde kažemo, ključne teme kad je reč o ovom našem prostoru, tako, ajde kažem, zajedničkom koje delimo, to je neka priča o, evo, Srbija, naš fudbalski savez tuži tamo nešto u Lozani, šta će svega ispasti, i tako dalje, i tako dalje. To su neke teme koje nisu ključno političke, ali jesu na stolu svaki dan. Tu se pumpa istorijska atmosfera. Pa naravno, da, pošto Kosovo i Srbija inače su imali proces dijaloga samo među elitama političkim koji inače imaju za cilj da kad se vrate brane se zašto su morali da se sretnu tamo i onda taj efekat je prilično negativan. Znači, Edita Tova Tahiri kad tamo sedi sa nekim iz Beograda, ona tamo dođe i pravda se što je s njim sedela, ali to hoćete kažete? Pa naravno, isto i ovde se to dešava, ne vidimo neki jezik zapravo i neke poruke da taj dijalog je pravljen da bi ljudi živeli bolje, nego samo da se brane interese dva
da kažemo, dve političke strane koji zapravo ne obuhvataju nikakav široki spektar tih pregovora, razmene ljudi, robe i tako dalje, nego sve vreme drže to pod tenzijama kao da će ne jedna ili druga strana izgubiti nešto, dok Evropska unija zapravo za nas, je, mi je vidimo kao neki faktor, ali oni vode tu politiku nekako, da kažem, ne toliko duboku, nego intervenišu onako tad kad im se zapravo ugrožavaju njihove interesi. I oni biraju u regionu političare koji su faktor stabilnosti, odnosno političare koji mogu praviti probleme i njih pohvale, dok se građani pokušavaju da se snađu za život. I to ja mislim da je veliki problem, a što se na to tiče, mislim, jesu velika očekivanja. To su i obaveze ti misija, znam zbog Albanije da ponekad moraju da dele tu odgovornost, ali to nije niti, mislim, ja generalno lično sam protiv postojanja vojske uopšte, mislim, kao tog sistema, ali... Mislim, za demilitarizaciju, u suštini. Da, naravno, ali generalno mislim da nije to toliko nužno loše ili dobro, jednostavno zavisi od interesa i trenutno je interes da neke zemlje regiona zapravo budu neutralne, a neke druge ne. I mislim da u trenutku kad će to da se promeni, a vidi se i po medijima da se sve više spominje integracija, odnosno članstvo u NATO svih zemalja regiona, tako da mislim da polako ta tema... Da li će NATO postati nova Jugoslavija? Da li će taj NATO znači novi politički okvir? Niko Srbiju ne zove u NATO. Srbija ima zvanično i pod Tadićem i pod Vučićem politiku neutralnosti. Niko, NATO nikad nije primio zemlju koja ne želi tamo da bude. Prema tome, Srbija ne želi da bude u NATO danas. Da li će želeti sutra? To će zavisiti od onih koji budu na vlasti sutra, koje građani izaberu. Zato su besmislene sve tvrdnje, recimo Vuka Jeremića, svojevremeno niko nikad neće priznati Kosovo. Pa kako možeš to da znaš, da kad ti nećeš tu biti, nego će biti neki drugi ljudi. I neki drugi ljudi će birati, jer svake godine 50.000 ljudi siđe sa biračkog spiska, 50.000 ljudi ili 40 uđe na birački spisak. Prema tome, ostavimo mi NATO kad je u pitanju Srbija. Ja pričam o okruženju i nestabilnosti. Svakako da je nekom u interesu da ovde ne bude stabilno. Na kraju krajeva iz proste činjenice, ako ovde počne nekakav haos, to prvo destabilizuje južno krilo NATO pakta, Grčku i Tursku. Drugo, Zapad će se baviti rešavanje te nestabilnosti. Ako se bavi i troši vreme na rešavanje ove nestabilnosti, neće imati vremena da se bavi nekim drugim stvarima. Što se tiče sankcija, koliko sam shvatio, sankcije ostaju i one će ostati sve dok ne bude... Isto Rusiji, sankcije Rusiji. Pa da, danas je Mogherini rekla da će biti produženo, nije sporno da će biti produženo dok se u Ukrajini ne desi ono što se nekada zvalo mirna reintegracija Slavonije i Zapadnog Srema ili ovo po Briselskom sporazumu mirna reintegracija 4 opštine na severu Kosova u kosovski sistem kroz zajednicu srpskih opština. Znači, dok se mir ne uspostavi, aneksija Krima je neko drugo pitanje, verujem da će sankcije srećom, što sankcije nisu kao što su sankcije bile prema nama, prema svim građanima, nego sankcije prema stotinak firmi i stotinak ljudi, tako da bih rekao da se Zapad naučio na našim sankcijama, jer su nepravedno sankcije protiv Miloševića kažnjavale ceo naroda, ovde ne kažnjava, ovde Putin uveo sankcije svojim građanima time što je zabranio robu sa Zapada, ali dobro, to je već njegova politika. Što se tiče Makedonije, pa i nesporno je da s jedne strane imamo takozvanu, ajde, sad je to moderno, obojenu revoluciju ili pokušaj. Ljudi su na ulicama, demonstriraju. Nesporno je da je uhvaćeno da je ta vlada... Da, ali ne možemo da zanemarimo povod. Prisluškivanje građana, dobro. Ako desetine hiljada građana se prisluškuje, ako vi već 10 godina imate navodno na rečima proevropsku vladu,
koja nije uspela da počne pregovore, iako je Makedonija kandidat za članstvo u Evropskoj uniji od 2005. godine, ako se ne varam, ako ne i 2004. Četvrte, tačno, po pogibiji Trajkovskog. U Dublinu je Branko Crvenkov, sadašnji predsjednik, dobio taj status. Evo, ništa se nije desilo već 12 godina. Biće onda da ta vlada je samo na rečima proevropska, a da u suštini radi sve da do toga ne bi došlo. Mnogi ih nazivaju proruskom vladom, ovako, onako. Svako ko zna dobro situaciju u Makedoniji, zadivljujuća je strpljivost Albanaca, kojih je četvrtina možda, ili blizu četvrtine, koji 10 godina čekaju da se Makedonija pomeri ka članstvu Evropske unije i NATO, da počne pregovore, da reši problem s Grčkom, jer sticam okolnosti, znam situaciju, jer sam nešto radio svojevremeno tamo. Ti Albanci u Makedoniji su pre 10 godina imali nadu da će biti prvi Albanci od svih Albanaca na ovom prostoru koji će biti u NATO, u Evropskoj uniji, a umeđu vremenu Albanije je ušla u NATO, oni nisu. Oni dalje čekaju da se reši to pitanje oko imena koje za njih nije neki problem. Ja mislim da, što se tiče Albanaca u Makedoniji, koje god ime da se dogovori, oni će se složiti. Znači, zadivljujuća je mirnoća koju oni čekaju. I sad su Makedonci ili makedonska opozicija izgubila strpljenje, posebno kad se videlo šta ta vlada radi. Sadašnji predsjednik Makedonije je proruski, da je Dodik proruski odnosno ono što je nekada bio, pa kažu eto, zbog toga... Možemo da govorimo da li je proruski, nego da li u principu radi ono što je u interesu njegove države ili su njegovi potezi protiv interesa građana njegove države, a u korist nekoga. Ako je to Rusija, onda je proruski. Ako je Amerika, onda je proamerički. Ali svakako, da li je interes građana Makedonije da 12 godina, pošto su dobili kandidaturu, počnu razgovore, jeste. Ko je odgovoran za to? Vlada koja je ovih 10-12 godina na vlasti. Da li su Albanci počeli novu pobunu? Nisu. Strpljivi su. Ko je počeo pobunu? Makedonci. Prema tome, prosto ne možemo da govorimo o kako da kažemo... A dobro, što bi pobuna bila etnička? Ona nek bude građanska, ali tako mislim. Pa jeste građanska. S druge strane, vidite dvostruke aršine. Evo, kad pominjete Moskvu, ona brani vladu u Makedoniji, na neki način osuđuje one koji su na ulicama, a potpuno suprotno se desilo pre mjesec, dva, kad je bilo u Crnoj Gori. To isto. Vlada ide u NATO, Milo Đukanović se nikad nije folirao sa neutralnošću od početka, od kad se ražio sa Miloševićem, nikad nije rekao da će biti neutralno, nego da će biti Crna Gora članica NATO i Evropske unije. E sad kad su ti anti-NATO demonstranti izašli i tako dalje, onda je to dobilo podršku. Ali, na primjer, ovo što se dešava u Makedoniji ne dobija podršku. Iz čega se vidi, evo, interes jedne velike sile Rusije. Čini se da svi imaju dvostruke aršine, sve velike sile, evo gospodine Cvijanović, ako tako pogledamo. Pa naravno, dovoljno je videti arapsko proleće na koji su se način ponašale zapadne sile tamo, gde su negde forsirale te revolucije, negde su ih sprečavale, a negde čak pomagale vlastima da budu ugušene, kao u Kataru, na primjer. Ali dobro, naravno da se velike sile ne ponašaju principijelno. Naravno da vlast u Makedoniji nije dobra u smislu što nije uspela da obezbedi onaj minimum za život građana. Međutim, mi prisustvujemo jednoj situaciji gde i dalje većina građana zbog nekih drugih, dakle van socijalnih, van ekonomskih aspekata u većini podržava tu vladu. Vladu sadašnju aktivnu. Tako je. I tamo je odnos u makedonskom stanovništvu, koliko znam, između Grujevskog i Zajeva negde 3-1 u korist Grujevskog. Imamo zatim situaciju da se dva puta sprečava održavanje izbora i da to sprečavaju direktno emisari iz Amerike i Zapadne Evrope. Ovaj put je negde Grujevski, raspisujući ove izbore za 5. jun, pokušao da im
da im izmigoljili, naravno stigli su ga jer su uspeli da ubede svu opoziciju, pa čak i neke stranke vlasti, albanske stranke, da te izbore bojkotuju, odnosno da ne prijave svoje liste na izbore. Šta to znači odložene izbore na neograničen rok? Mislim, znači da nisu se stekli uslove za izbore, birački spisak i sloboda medija nije na nivou koji bi obezbedio fair izbore. Mislim, prej da se nisu stekli uslovi da Grujevski ode. Nisu se stekli uslovi da Grujevski ode na izborima. Ja možda pobedim na izborima, tako? Tako je. Ne mogu da ga pobedim na izborima i onda do beskraja odlažu izbore. I to je zapravo poruka građanima. Dok glasate za Grujevskog, bit će vam ovako, pa vi vidite. Čekajte, šta onda znači u Republici Srpskoj ovi mitinzi, sada opozicije, lokalni izbori su raspisani? Šta je to? O čemu se to konkretno radi? Da nisu raspisani, to bi bila, ajde, sasvim normalna stvar, opozicija traži izbore, mitinguje, protestuje. To je, ajde, kažemo, legitimna priča. Izbori su raspisani, bit će održani. Šta je sad ovo? Lokalni izbori dolaze po redu. Pa oni sada hoće, i tu su naročito važna ta prva dva zahteva. Dakle, hoćemo vanredne izbore, u redu. Drugi zahtev kaže, ali da se napravi prelazna vlada, kako vlast ne bi mogla da kontroliše izborni proces. I to bi bilo u redu. Kada izborni proces... A to bi imao neki slučaj Crne Gore sličan. Tako je, kada se tu ne bi otvarao prostor da izborni proces kontroliše neko drugi. Izborni proces u Makedoniji, gde je napravljen taj vakum, kontrolišu stranci. Oni kažu, nema izbora, ovaj dalje vodi. Tako i u Republici Srpskoj. Neće biti izbora ako Dodik bude imao jači rejting. Milo Đukanović se suočio sa sličnom opasnosti, mada Milo Đukanović je tu mnogo, mnogo polivalentni igrač od ove dvojice, tako da on pokušava negde da kontroliše tu situaciju. Ali tamo imamo podeljenu priču, videli smo, mnogi kažu anti-NATO protesti bili u Crnoj Gori, s druge strane vidimo tu negde i poziciju Ranka Krivokapića koji je bio tako za neku NATO priču i tako dalje. E sad, tu je malo situacija, ajde kažemo, različitija, tako kad je reč o tome. Čudna neka opozicijona scena ili ne znam kako bi to, ono se kaže, pojasnio, da li to samo front protiv Mila, kao tako. Mislim da su ovi protesti i ova događanja zapravo napravili, učvrstili vlast u svojoj NATO orijentaciji, ali su stvorili i jednu NATO alternativu. I to je taj odnos Đukanović-Krivokapić. Mislim da je to za zapadne sile win-win situacija, jer gde su oni imali problem? Politička elita je manje više stremila prema NATO. Bile su te srpske stranke koje su se manje ili više opirale, ali one nisu imale dovoljno snage da u parlamentu taj proces delegitimišu ili da ga zaustave. Ili u javnosti ili na izborima. Međutim, ta situacija se nije potpuno prelivala među građane i mislim da na ovaj način oni obezbeđuju da će se to desiti. Ja čak mislim, ako Milo Đukanović dobije izbore u oktobru, mene ni malo ne bi začudilo da oni naprave referendum za NATO i da ga dobiju. U svakom slučaju isto, ali slično se dešava i u Republici Srpskoj, i u Crnoj Gori, i u Makedoniji. Opozicija u države... Pa taj proces i u Srbiji počne. A činjenica da opozicija u Makedoniji, Crnoj Gori kaže nisu fair izbori i zato hoćemo da i mi kontrolišemo izborni proces. Milo Đukanović je to dozvolio, Grujevski još nije. To je isto se dešava u Republici Srpskoj. Deo priča oko Republičke izborne komisije. Na Kosovu je malo drugačija situacija, zato što tamo jeste u jednom trenutku. Sve to treba gledati i ono što se desilo Vučiću u Srebrenici i sve ovo o čemu mi pričamo, sve to je od jednog procesa pokušaja destabilizacije. Posebno na Kosovu, suzavci, blokiranje, sprovođenje Briselskog sporazuma, formiranje zajednice srpskih opština. Pa pogledaj, tamo najjača opoziciona stranka, Samoopredeljenje, ne ustaje na kosovsku himnu, na njihovim skupovima nema kosovskih zastava, oni ne priznaju državu Kosovo kao i što to čini većina srpske elite. I usput, u trenutku kada Crna Gora dobija pozivnicu za članstvo u NATO, oni osporavaju i granicu sa Crnom Gorom. Prosto tamo se, jasno je onda za koga su ti radili, svakako ne za građane Kosova, svoje države koju im je NATO obilato pomogao da naprave. S druge strane,
Tači koji je progurao ovaj zakon o ratnim zločinima i njegov izbor je na neki način, čini mi se, stabilizovao tu situaciju. Protesti su splasli, podela između Kurtija i Haradinaja, gde su se odvojili, nisu više zajedno. Takođe, mislim, tome doprinose i mislim da će, kako da kažem, i Kosovo ući u nekakav, uslovno rečeno, miran politički, turbulentan, ali miran politički proces, kao što je to u Republici Srpskoj, kao što je to u Crnoj Gori, kao što će to biti u Makedoniji, kada vlast mora da popusti zahtevima opozicije. Evo, Idro, kad pogledaš to sada, imali smo tamo suzavci u Skupštini, ono ipak čudno kako stalo unesu te suzavce, ali tako, to je ipak malo smešno. Ima tamo neko obezbeđenje, ti si izveštavao dalje, ali to... Mali je suzavac ovako proizvoden u Zemunu. U Zemunu? Da. Kako stiže od tamo? Ne znam, verovatno, kosovska policija se snabdeva preko neke srpske firme i tako to. Mislim da ima to samo opredeljenje dobija od srpskih firmi, oni to kupe? Ne, oni su navodno pokupili to iz policije koja je bacala na njih, ali oni nisu eksplodirali, tako da... Dobro, to dolazi nekim internet poružnjima. To im je kao revanš došlo. Međutim, mislim, dosta je teška situacija generalno iz Makedonije i preko Bosne i gde god na Kosovu. Plus terorizama, to je posebna tema, dakle. Da, problem je, ja mislim, generalno što građani nemaju puno alternative i dosta odlaze i sa Kosova, ali verujem i Srbije, iz regiona, i imaju političke elite generalno i kao na Kosovu koji dolaze, mislim, svi, i opozicija i vlast dolaze iz neki vremena iz prošlosti. I ne može to da se reši jer kako god se napravi kombinacija, ipak se manje više tu mnogi ne razlikuju. Na Kosovu je problem u tome što su inače na izborima ima previše ljudi ko svugde u regionu, od Hrvatske. Su više u biračkom spisku. Pa svaka zemlja regiona ima skoro više građana na biračkim spiskovima nego što imaju građana uopšte. Mislim, to mi se desilo da sam video u Hrvatskoj gde je broj birača je veći od građana. U Srbiji se razlikuje za 600.000, na Kosovu skoro... Za 400.000. Da, ja mislim da je 6,7 bilo. To je, slike dobro. I tako dalje i na Kosovu. I procenat podrške koje imaju političke stranke nije zapravo realan procenat podrške koje oni imaju, pošto građani na Kosovu, recimo, ne glasaju više od 40% ljudi koji su na spiskovima, što ovako znači da te političke stranke... A izađe oko koliko? Oko 50? Oko 40, 42. Što znači da te stranke svaka ima po 12, 13, 15%. I zapravo oni takvim sistemom guraju sve ove zemlje i kako god da ih nazovemo regiona u propast. Imamo Makedoniju koja već dugo godina nije napravila nikakav napredak. Imali smo incidente prošle godine, da, pre godinu dana tačno. Još dan danas ne znamo ko su ti ljudi, zapravo kako se zove ta teroristička grupa koja je bila najavljena kao najveća na Balkanu, koje su njihove veze, ko je njih platio i zašto su oni došli u tom trenutku. Dobro, vidjelo se da su neki bili, ajde kažemo, borci OVK, pa jedan je sahranjen, pa uspočasti. A to nema veze s tim, mislim, to su politički trenuci. Mi znamo ko su oni, ko biografija i gde su sve šta bilo, ali u tom političkom kontekstu mene zanima da, ako postoji grupa koja je teroristička grupa najveća na Balkanu, trebalo bi da ima neko ime novo, pošto ne mogu da se zovu OVK, jer OVK komandant je bio Ali Ahmeti koji je potpredsednik vlade Makedonije. Tako da je to malo sve neštima, mislim, cela situacija. Ali mi ovde pokušavamo da zakopamo prošlost nekako i da se udaljimo što više može u tome i da ne stvaramo neku atmosferu zapravo bilo kakvog napretka. Tako i u pregovorima sa Kosovom i obrnuto i pokušava da se kriju što više stvari. Takva je atmosfera u medijima i tako dalje, i tako da ne vidim tu neku veliku mogućnost dok građani zapravo se ne udalje od politike, nego zajedno kao u nekim protestima što se dogodilo su izašli zajedno protiv
protiv vlasti. Tako je i u Crnoj Gori. Nisu cela opozicija protiv NATO-a, mislim, samo zato što neki mediji iz regiona pokušavaju to da tako forciraju, jer ja sam bio, pratio sam i te proteste i ove druge i mislim, sami lideri Demokratskog fronta su rekli da nisu protiv NATO, neki koje sam ja intervjuisao, ali tu ima mnogo toga. Ne svi oni imaju podeljeno mišljenje oko toga, ali je problem promjena generalno u čitavom regionu, jer političari se bave populizmom, a ne konkretnim rešenjima. Ono što se možda čini jeste da taj populizam, te jednostavne priče, jednostavne teme gube smisao u kontekstu samih promjena unutar Evropske unije. Evropska unija se menja, ona menja svoj identitet iznutra, sistem vrednosti, sve je dovedeno u pitanje. Vidimo i Angela Merkel ne stoji baš sad, pogotovo ponovo ne stoji baš nešto najsjajnije. Šta će se tu izroditi sve? Vidimo i referendum u Britaniji, vidimo mnoštvo, ajde kažem, pitanja koja su otvorena, tako da promjena karaktera Europske unije ne može mnogo prostora dati našim političarima da koriste tu istu šemu demagošku, tako kao nekada. Naravno, i treba napraviti, mislim, neku veću razmenu. Sad pre nekoliko dana je bila neka konferencija oko odnosa Albanije i Srbije i mi nismo videli sad tu neki napredak od onih sastanaka i tako dalje. Regionalna bila u Tirani, tako? Umesto da se bavimo privredom, konkretnim projektima, mi samo širimo te razlike i naravno o tome pomažu mediji iz regiona. Mislim, iz svake zemlje su dobili ulogu nacionalnih radnika i onda u tom smislu se stvara i ta neprijateljska atmosfera stalno, koja inače nije toliko crno-bela, bez obzira na političke situacije, na ljude koji generalno pokušavaju da brane svoje interese, jer se u regionu, mogu reći da najveći procenat ljudi se više ne bavi politikom iz nekih idealnih razloga, kao što je bilo možda 90. i kasnije, nego jednostavno pokušavaju da odbrane svoje interese, a naravno se ovde nije pričalo ni o prošlosti bliskoj, ni o ratnim zločinima, ljudi ne znaju gde su im najbliži, mislim, sa svih strana, jer vlade u tome nisu interesovane, a nije bila ni Evropska unija toliko da to nešto generalno promeni. Onda se tu slika dosta iskrivi i mislim da su to društveni problemi ovde najveći i veći u odnosu na političke odnose i te relacije, naročito pojačanje tog desničarske kulture koja je sve veća u celom regionu. Dobro, desnica kao takva, ajde, legitimna stvar, ali ono što u Evropi vidimo kao problem, to jeste jačanje neke druge vrste desnice, to jeste možda taj, ajde kažemo, ajde, onaj relikt onog što se kaže nacističkog, je li tako, vremena, dosta tih grupa koje zovemo ekstremnim, jačaju u drugačijem smislu. Vidimo i Marine Le Pen, jel tako, koliko je dobila u Francuskoj, vidimo jačanje Pegida u Nemačkoj, vidimo da se... Dobro, ali to nije... Nemci imaju te neke nacističke partije, ali recimo alternativa za Nemačku je daleko od bilo kakve nacističke partije. Pa na neki način i Pegida. Ovde... U zapadnoj Evropi imamo taj skok antisistemske desnice zato što se zapadna Evropa i centralna Evropa, deo centralne Evrope, taj pronemački, ona se referiše prema Sjedinjenim Američkim Državama. I to nastaje na kritici unutar tih društava politike prema Sjedinjenim Državama. U Južnoj Evropi imamo rast levica zato što se oni referišu prema centru, prema nemačkom centru Evropske unije. Dakle, to su dve različite manifestacije jednog istog procesa rasta nezadovoljstva. Pa šta je na kraju krajeva sve ovo što se događa u Sjedinjenim Državama, gde imamo dva antisistemska kandidata, veoma Sandersa i Trumpa, posebno Trump, koji je uspeo da zahvati onu srednju Ameriku, onu, da kažem, maču Ameriku, prilično ozbiljno. Pa sad vidjet ćemo da li će ona da ostane bela, bit će tu još raznih stvari u kampanji. Ali, govorim, nezadovoljstvo svuda postoji,
I to nezadovoljstvo nastaje na jednoj potpuno neodgovornoj ulozi političkih elita i to upravo tih pro-NATO političkih elita. Evo, gospodine Ostojiću, kad to pogledamo, pogledamo sa procesu Radionu, pogledajmo, ajde kažemo, deo priče oko zemalja koje su kasnije ušle na Evropsku uniju, tako novo primljenih članica, Poljska, Mađarska, sad Hrvatska, ali tako među posljednjima i ostale. Vidimo danas, Bill Clinton izjavio da zemlje koje su oslobođene od ropstva, od diktature, sanjaju lidere poput Putina, dobio je kritiku tako iz Poljske od Kaczyńskog, bivšeg predsjednika, dobio je i od Orbana kritiku i vidimo sad, ajde kažemo... Posle decenija levog populizma. Trump je, na primjer, rekao da je Clinton silovao žene. Na primjer, to je danas deo njegove kampanje, rekao da će se tome posvetiti kampanju. Jasno je da je sada na delu jačanje desnog populizma, ali da ne pričamo o desnici, ajde pričamo o ekstremizmu, jer koliko je levi, toliko je i desni. Sad je dominantan desni. Ako se to dešava u Poljskoj ili u Mađarskoj, što se ne bi desilo u Hrvatskoj? Setite se ko je navijao za Kolindu i za HDZ odavde iz Beograda, iz Srbije. Ja mislim da je to posljedica... Mislite, ona podrška Ivi Josipoviću koja je došla od strane Vojislava Šešelja da je doprinjela pobjedi Kolinde na izborima u Hrvatskoj? Ja samo kažem da se normalno desnica prepoznaje međusobno. Na kraju krajeva neke desne partije se finansiraju iz inostranstva. Recimo Le Penova partija, Marie Le Pen. Jasno je, kako da kažem, ko stoji iza toga da ojača desnice i da anti... a ekstremistička, ajde da kažemo evroskeptična, mada je to blag izraz, predstoji svakako velika kriza Evropske unije, ona traje, vidjet ćemo sada referendum u Velikoj Britaniji, ako bi slučajno, ja verujem da će ostati, ali ako izađu, postavit se pitanje o ponovo Škotske, jer nisam siguran da Škotska želi da izađe, ali ostavimo to njima. Oni imaju svoj problem, plus izbeglice, nek se nose, mi imamo, kako da kažem, svoju državu, naša je najveća na ovom prostoru, čini mi se da od nje, koliko je bila u prošlosti faktor nestabilnosti i raznog džumbusa koji je odavde polazio i širio se, na nesreću svih okolo i nas samih, sada tako nije, jeste faktor stabilnosti, vidjet ćemo na Kosovu kad počne da radi sud. Mislim da će to biti jedan veoma važan trenutak koji će moguće dovesti do nekakve prekompozicije političke scene na Kosovu. Uopšte nije naivno, ali u suštini, bez stabilnosti na ovim prostorima, nema investicija, nema radnih mesta i praznit će se. I to je za mene najveći patriotizam, odnosno izdajništvo, ako možemo u tim kategorijama. Situacija me podsjeća na početak 90. godina, kad se raspadala Jugoslavija. Tada je Amerika u suštini pustila Evropu, tada nije bila Unija, nego Evropska ekonomska zajednica. Sjetite se Vandenbrug, dolazili ovdje, govorili šefovima ovih republika, vojsci, smirite se, nemojte da ratujete, dobit ćete pare i tako dalje. A Amerika je bila zaokupljena Sadamom, Kuvajtom i Prvim zalivskim ratom i pustila je Evropu da rešava ovaj problem i to rešavanje Evrope dovelo je 95. do Srebrenice. Tek onda se Amerika uključila i rekla, niste sposobni, vidite kako ste džumbus u svom dvorištu napravili, nesposobni ste da ga rešite. Nekako mi se čini da sada sa izbegličkom krizom i jačanjem ekstremističkih ideologija, ksenofobije, zatvorenosti i tako dalje, dovođenju pitanja i Šengena, da se ponovo dešava ta situacija, da veliki brat preko bare dolazi i kaže prilično ste, da ne upotrebim neku ružnu reč, ali nesposobni da rešavate ovde probleme. Evo, ta Makedonija je kandidat za članstvo, 12 godina nije se pomerila. Pogledajte šta se dešava u Bosni. Da je došao, ajde kažem, da je u Vašingtonu pala odluka da se ovo stabilizuje i da ode putem kojim je trebalo ići još ranije. Svakako, verovatno je doprinula i ukrajinska kriza tome i ako ćemo da kažemo hvala ukrajinskoj krizi, onda možemo da kažemo da je hvala zbog toga što će se ovde neke stvari, čini mi se, ubrzati.
Imamo Siriju, imamo i, ajde kažemo, vizu liberalizaciju sa Turskom, Erdogana koji kaže idite vi svi svojim putem, nama to ne treba. Imamo i Davutoglu koji je otišao tako na neki način. Imamo i ovu priču oko novih članica Evropske unije, što sam htio u stvari da pokrene. Dok se ne uđe u Evropsku uniju, čini se da su pristojnije kao kandidati nego kada uđu. Evo imamo Hrvatsku gde, ajde kažemo, ipak imamo ministra kulture, ono Hasanbegovića, za koga gospodin Galijašević reče ovdje kod mene u emisiji, kod nas tu u studiju, da se on ponaša kao muslimansko cveće iz NDH, kao Hadžar divizija. I to su neke priče koje slušamo ponovo, ponovo življamo tu vrstu prošlosti. Imamo sad priču biskupa Komarice koji poredi stanje u Republici Srpskoj sa Blajburgom. I imamo priču oko Jasenovca gde se to naziva proslavom. I to je u medijima dominantna tema kada je o političkim odnosima regionu, gospodine Svjaroviću. To je neki, ajde kažemo, proces novog trovanja prošlošću ili ne znam kako bi to nazvao? Pa ja mislim da je to vrlo jasno. To je u najneposrednijem smislu proces destabilizacije regiona iza koga stoje Amerikanci. Hajde da se setimo u vreme kada su... Gospodin Ostojić kaže stabilizaciju sprovode Amerikanci. Sad dobro, tu se ne slušao. Znate šta? Stabilizacija je destabilizacija. Najstabilnije stanje u životu je smrt. Dakle, onaj ko hoće da vas ubije, taj stvarno hoće da vas stabilizuje. I to da vas definitivno stabilizuje. Tako da, možemo mi tu da gledamo s različitih strana. Međutim, ono što je ovdje bitno, dok su prevashodno Nemci kontrolisali politički proces u Hrvatskoj, ovoliko izliva ustaštva nije bilo. U trenutku kada prvo dolazi Kolinda Grabar-Kitarović kao američki kandidat naspram... Bila u NATO paktu. Tako je, dolazi odatle. Zatim, vrlo čudno sklapanje njihove vlade koje de isto Nemci su bili mnogo nezadovoljni od Amerikanaca kako se to radi. I gde nas to sada vraća? Govorite o premijeru koji je nezadovoljni Hrvatski kao smo mi imali jednoga koji je... Tako je, doveli su onako čoveka iz JP Morgana ili tako negde. Međutim, u ovom trenutku Hrvatska je destabilizujući faktor na ovom delu Balkana. I Hrvatska vrši između ostalog i veliki pritisak na nas. Pokušava i kod nas da ojača te snage koje će da budu za konflikt. Na isti način, potrebno je setiti se kada 90. godina, dakle kada Hrvatska počinje da se bori za nezavisnost, tada iz Severne Amerike dolazi ustaška emigracija i uspostavlja vrlo jako krilo uticaja u Tuđmanovoj vladi. To je bila ta jedna ustaško-leva vlada. Gojko Šušak i tvoje... Tako je, Šušak i ekipa. Ovamo su bili ovi matorci, bivši komunisti, Manolić, Boljkovac, pa i Tuđman sam. I oni u stvari uspevaju preko tog ekstremnog krila da zapale region u to vreme. Bojim se da sada rade ponovo isto. S druge strane, pogledajte Poljsku. Pa da li postoji neka od zemalja Nove Evrope a da se može nazvati američkim klijentom, a da to nije Poljska? Dobro, Rakitić je proradio, vidimo, Rakitić je postavljen i u Rumuniji, ne samo u Poljskoj, je li tako? To je, ajde kažemo, neki novi odnos prema, ajde kažemo, prema širenju tog procesa, tako, stabilizacije, kao što kaže sve američke države, dok Rusija kaže to je neka vrsta pripreme napada na njih. Pa, znate šta, kad vam se neko u manje više neposrednom susjedstvu naoružava takvim sredstvima, normalno da očekujete napad. Ono što se meni posebno tu ne dopada i ta leđna strana raketnog štita ima svoju ulogu, a ta leđna strana je Balkan. To je neka vrsta ograđivanja teritorije iz ovog našeg ugla i zato mislim... Mislite da deo tog raketnog štita okrenuti ka nama? Ili je samo... njegov smisao je jednim delom okrenut prema nama. Naravno da nas neće gađati tim raketama. Pošto mi nema čime da gađamo njih, ili tako? Pa nije im to ni neophodno. Ali oni stvaraju jednu političku zapravo situaciju. Oni nas neće zvati u NATO. I oni nas neće prisiljavati da uđemo neposredno u NATO. Međutim, da mi uđemo u taj NATO svet, tu su nas već prisiljavali i ne prestaju da nas prisiljavaju putem ekonomskih sredstava, političkih, društvenih, mnogih stvari. I to je prilično nasilna,
nasilne akcije. Ono što stvarno moramo da pomenu, te slike iz Blajburga, ta koloritna ludnica, to je nešto što, ajde kažemo, kao da bi neko slavio Ljotića ovdje u Srbiji, ili tako, otprilike. Ili ne znam koga. Otprilike. Ne, Ljotić nije bio toliko masovan zločinac kao što su... Dakle, ustaše su na ovom prostoru prosto neuporedive. Ne mogu da se poredili zločina. Tako je. Evo, gospodin Aljašević kaže, Hrvatska kao takva može biti faktor, ajde kažemo, destabilizacije, ali nedovoljno je brojna ta priča, pa su im potrebni, kaže i muslimani, konfrontacija muslimana i Srba u Bosni, njima može doprineti da pobede u toj, kažem, dominaciji na ovom prostoru. To je realna teza, gospodin Aljašević. Ne vidim kako može biti realna teza. Konfrontacija može samo biti nesreće za jedne i za druge. Tako da... Politički interes i elita su politički interes i elita. Jedni hoće da skinu, drugi da... Govori se o savezništvu, na primjer, gospodina Erdogana, Kolinde Grabar-Kitarović i Bakira Izetbegovića nedavno skupio u Zagrebu. To je neka... Tako je vojni sporazum Turske i Albanije, isto tako, koji je nedavno potpisan. Imali smo i susrete sa Erdoganom Beogradu. U Beogradu. Pustimo to. Turska je velika regionalna sila i svakako da ima svoje interese na Balkanu, na kraju krajeva... Mnogi muslimani na Balkanu doživljavaju Tursku kao ipak neku državu koja je, nije matična, ali ajde, milo im je. Kad igra Turska protiv Belgije, verovatno navijaju pre za Tursku. Eto, u tom smislu, mislim. Ne u nekom dramatičnijem. A mnogo je važnije druga stvar. To ne može da se ovde destabilizuje ako je Hrvatska srećom, to što se dešava, jačanje ustaštva i to srećom da je Hrvatska u NATO i Evropskoj uniji. Zamislimo šta bi bilo da nije. A neke kažu da je Evropska unija, mnogi tvrde da su Evropska unija i NATO pakt upravo pokrovitelji toga što se dešava tamo. Drugi tvrde kao, na primjer, jedan deo, to je jedna škola Višnjina, kaže sreće da se tamo. Da, specijalno. To su gluposti koje plasiraju oni koji bi to želili. Srećom, po te koji to plasiraju, srećom i po sve nas nije situacija, iako liči na 38. nije ista. Govorimo o 1938. Kada je jedan vladar ušao u susedne zemlje... Ne ličimo na Vajmarsku republiku. Kada je jedan vladar 38. ušao u susedne zemlje i rekao ovo će biti naša zato što tu žive Nemci, tada je na čelu vlade najmoćnije države Evrope, Velike Britanije, bio čovek koji je se vratio i rekao evo, ajde, ja sam... To žrtvovao samo mi da ne ratujemo. Chamberlain je tako, dobro. Srećom, sada nemamo Chamberlaina, nego imamo Angelu Merkel. Te neće to da se ponovi kao što se ponovilo 38. ili 38. je bilo jasno da je to samo odlaganje. Znači, odmah je trebalo sprečiti to što je neko rešio da uzima delove drugih teritorija, zato što tamo žive njegovi. I mislim da je Evropa mnogo sposobnija sada da se suprotstavi takvoj politici kršenja međunarodnog prava, aneksijama susednih, delova susednih država i mislim da će to ići jednim svojim tokom kako je išlo i ranije protiv totalitarnih režima. Na kraju će novac presuditi i ekonomija. Možeš ti da se bahatiš koliko hoćeš i da pokazuješ da si svetski igrač, ali na kraju to mora da se plati. Evo, gospodine Seferi, ponavljamo, nije tako jednostavno tako biti u, aj kažemo, samo čitati te naslove, videti, čuti te vesti i analizirati ih. Mnogo je tu, ali tako, relikta, ali tako, nekog iz prošlosti. Da, naravno. Nije to samo relikta, to je sad, nažalost, ili, ne znam kako bi to objasnio, postaje naša stvarnost svakodnevnica. Da, mislim, nekako figurativno to liči sve, ceo region, kao kad izgubiš, ono, nemaš baterije više na telefonu, pa upališ još jedno. To je za sada samo medijska stvarnost, a to može... Taj poslednji signal. Mislim da sve liči nekako jedno na drugog. Ja mislim da ovaj problem nacionalizma u regionu koji se nikad nije rešio povuče druge nacionalizme i to vidimo iz odnosa Kosova, Srbije, opozicije, Hrvatske i tako dalje. I da je to prilično veliki problem, jer uglavnom se dižu neke teze sa teorija zavera i tako dalje, a građani paštaju od toga stalno, zato što niko nije hteo nikada ništa da popriča sa drugima. I to je rezultat slavljanja svi naši zajednički ratni zločina i zločinaca, zato što svaka zemlja regiona
slavi to isto. Mislim, svako se divi svojim najvećim zločincima i mislim da je to prilično veliki problem. A to je onda i sramota na neki način? Pa, da, jer mislim, sramota je sve što mi živimo ovih poslednjih 25 godina i više. Mislim, i to je taj problem. Jer kad vidite ko novinar, ja sam pratio mnogo ti slučajeva i procesa i onda vi vidite kad neko sa Kosova optužen, mediji, većina njih, i stvaraju tu atmosferu teškosti, nepravde i tako dalje. Ali kad se nama dešava, to se nama ne sviđa. Mislim, to se događa i u Srbiji i u drugim mestima. A zapravo to rešiti je nekako, ne pričamo o prošlosti nikad, jer o tome ne treba da pričamo, jer smo mi birali budućnost za koju ne znamo kakva će da bude. I to je prilično veliki problem. I sad Kosovo je dobilo nešto zbog Turske i ne zna se da li će da dobije sad viznu liberalizaciju, ali to nije važno zbog Kosova kao političkog subjekta u tom smislu, nego za sve građane, jer ne znamo ni da li Srbi sa Kosova mogu da putuju i sa srpskim pasošima. A imamo neki problem sa pasošima, sa... Naravno, i to je problem jer ljudi imaju potrebe dnevne. Dobro, ti imaš naša dokumenta ovde, ali tako, ti nemaš problem. Ovo, da, imam sve, mislim. Ti već možeš da putuješ, nemaš problem. Imam više jako ti. Ja nemam, ali bilo bi dobro. Imamo sve. Dobro, ne, nego mislim, baš je vreme da... Završimo tu... Neke ličnosti iz prošlosti sad završavamo. A to ne može da se završi bez promene. Ako se sećate kad su svi u Srbiji smejali oni sedam tačaka Bundestaga, a sedma tačka bila promena stanja svesti. Svi su mislili kako sad vi to mislite da treba da se uradi. A to je bila najvažnija stavka zapravo kako toga. Kako se promeniti stanje svesti, na primjer, ajde kažemo sad na Kosovo, kada dođu te optužnice za zločine, ne samo OVK, sve zločine na Kosovo, ali bit će tu i oni koji se smatraju tamo nekim herojima, učestvuju u vlasti, biće u parlamentu. Katarza. Šta će ja se tu izrešavati? Naravno, kako građani gledaju na to sada? Zato što ne postoji sada? Spremnost, jer kad niko nikad nije pričao o nikakvim zločinima i ne postoji spremnost... Ja. Ili je pričao o zločinima koji su opravdani, jer to bila bitka za slobodu. Da, naravno, ali mislim, generalno je tako svugde. I svako priča, mislim, i ne razlikujem po etničkoj ili geografskoj pripadnosti, nego političari većina kad pričaju, nagađaju koliko je nestali ljudi, na primjer. Oni ne znaju tačno ili pričaju o ovome ili onome. Niko ne priča kad su te godišnjice... Manipulišu se to. Naravno, i kad su te godišnjice važne da malo umiru, to oni pričaju uopšteno o žrtvama, ne samo o etničkoj, nego jedva čekaju ono prvo... Prvi tri minuta se nešto sad tu priča i onda se podigne tenzija odmah da bi se stvorila ta atmosfera. I prvo, treba da postoji širi spektar dijaloga među ljudima i naročito Kosova i Srbije. Ne može toliki nedostatak komunikacije da se rešava time što će neki političar ići ponekad u Briselu, nego moraju ljudi da pričaju, da se vide da postoje i drugi ljudi. Recimo u Fudbalskom savezu Kosova, kad sam bio sad da snimim te situacije, mene ne zanima sad politički kako to izgleda, ali Srbi imaju na Kosovu svoj klub i potpredsednik tog saveza je Srbin. I zašto nema njega u medijima, recimo? Ili obrnuto ovamo se pričaju i Albanci u Srbiji i tako dalje, pričaju neke priče, ali zapravo pokušavaju da iskoriste te situacije da ne bi radili ništa. I mislim da je to veliki problem u celom regionu s političarima, jer nemamo baš neku energiju koja stvarno daje da imaš sad neku nadu konkretnu da će nešto da se menja brzo. Jer mislim... Možda ta pojava, ajde kažemo, uopšte bez perspektivnosti, jeste, ajde kažemo, najveći problem, a možda i najveći, ajde kažemo, oslonac za one koje mogu da izazovu neke nestabilnosti. Naravno, jer, mislim, ako se ništa ne dešava godinama, ljudi će u nekom trenutku, nekim ljudima će da bude dovoljno, a bilo je u istoriji, smo videli, a kad to dođe nije dobro, zato što znamo šta se dešava tad. Kako reaguju tamo, kad pitate, ajde kažemo, razgovarate s ovim političarima, šta oni kažu, primjer, ovi koji bi možda bili optuženi za neke zločine na Kosovu, bave se javnim političkim životom tamo. Oni smatraju da je to nemoguće, tako ili šta? Naravno, svi smatraju da je nemoguće. Mislim, i mi kad nas zaustavlja policija, se uvek opravdavamo što smo popili tri piva. Mislim,
ali smo i popili. Znači, priznao si, piješ pivo, tako? Ne pijem, ali to se dešava, mislim. Nikome nije lako da priznaje neke stvari. Pa dobro. Ali jasno, nema veze ako popiješ jedno, ali tri nevalja. Iz ove perspektive da svako ko je otišao u rat, bilo kakav, bilo koju vojnu organizaciju ili formaciju, nisu baš nosili knjige i priručnike o ljudskim pravima. I to je jasno. Mislim, i ne treba uzeti kolektivnu odgovornost za to, jer se mi svi kolektivno branimo i onda se čudimo što nas neko optužuje kolektivno za nešto. Dobro, to je tačno. Yes. Ono što hoću, evo, za kraj, da sumiramo, evo, kad bi sad izdvojili, da kažemo, najveću opasnost po, ajde kažemo, ovaj prostor, kad je reč ne samo o regionalnoj bezbednosti, ajde kažemo, ukupno gledajući šta je naša najveća opasnost u ovom trenutku, neopredeljenost, nejasan put, kriza Evropske unije, migrantska kriza, odnos Turske, Rusije, NATO pakta, Sjedinjenih američkih država, povratak na Balkan, sve jedno je, šta god, šta bi bilo. Da uprostim do krajnjih granica, sve države na svetu mogu da se podele na dve grupe. One iz kojih ljudi odlaze i one u koje ljude žele da dođu. U prvim državama vladaju nacionalni izdajnici, jer je najveći čin izdaje nacionalnih i državnih interesa da vodiš politiku takvu da ljudi, mladi, odlaze iz tvoje zemlje. U drugim državama u koje ljudi žele da dođu, vladaju patriote, ljudi koji znaju šta je interes njihovih građana, pa pošto ga zadovoljavaju, oni privlače i druge građane širom sveta da se usele u tu zemlju, jer u njihovim državama vladaju budale, glupaci ili izdajnici. Evo, gospodin Svjerović. Pa ja se slažem s tim da nam je zaista potrebna ozbiljna promjena svesti, da bismo poverovali kako jedna velika sila koja je u posljednjih 25 godina iza sebe ostavila milione mrtvih, dakle negdje kao Hitler do sredine 42. godine, milione civila... Sjedinjene Američke Države, mislim. Tako je, Sjedinjene Američke Države.